3 najteže polske reči koje sam naučila do sada. Naravno. Korov. Danas je moj drugi dan učenja polskog. 142 reči sam naučila za 4,5 sata. Stolica, ubrate. Ove 3 su bile strašne. Česko. Oczywiście česko. Ali sad i znam. I ne samo to, već mogu da sastavim cele rečenice. I da pitam kako si, jak jesteś ty, ili gdje si, gdje jesteś ty, ili recimo zašto si ovdje, čemu jesteś tutaj, mogu da kažem gdje je prodavnica, gdje jest sklep, jaca, gdje jest rynek za srećan. Je baš teško zapamtiti, šťastlivý. Jeste zvuči isto kao na ruskom, ali kako se piše baš katastrofa. Ali sad znam, mogu da kažem, ja jesam šťastljiva, zato što sam to naučila. Sutra krećem sa glagolima. Vidimo se sutra.